Imamo ulica kroz selo ili 11, tako mislim da je oko 11 km. I 10 km od Paraćina, koliko? 9 km je udaljeno od Paraćina, jeste tako. Vi ste u poljoprivredi, ali malo ste i u opštini. Jeste, meni je osnovno zadivanje, znači ja sam radnik Skupštine opštine od 83. godine, imam 38 godina u opštini, a 40. mi je radnog staža, imam mimo opštine malo radnog staža ovdje u osnovnoj školi, imam nešto staklo. I u osnovnoj školi ste radili? Tako, radio. Pa šta ste radili? Ovdje sam radio kao pomoćni službenik u osnovnoj školi. A, bio, svaka čast. Da, dok se nisam oženio. A oženili ste se, čujem, sedam kuća niže. Sedam kuća, jeste, komšinica je bila. Komšinica vragolanka. Tako je, lepa je ko sam, tako je. Komšinica imala 17 godina, sam imao 20 kad sam se oženio. Ma šta priča? Tako je. Pa dobro, vi ste to prebrinuli na vreme, pošto stvarno je malo i problem u Srbiji i sa neženjama. Jeste, jeste problem. Evo, na primjer, ja se radno oženio, hvala Bogu, imam dva sina, imam porodicu, 9 smo u kući. Više generacija. Jeste, imam dve unuke i unuka. Mi se bavimo ratarstvom. Imamo zasejano kukuruz za negdje oko hektar i 80 ari, imamo pod pšenicom hektar i 10, ječam proletnjak negdje 12 ari, znači ukupno oko 3 hektara obrađujemo u ratarstvu i u povrtarstvu imamo negdje oko 60 ari zasađeno paprikom, paradajzom, tako imamo nešto sitno tu gdje mi je malo plasteničić, tu imamo malo osnovno krompir, luk, jedno drugo, to je više za svoje potrebe. I bavim se malo i pčelarstvom, imam devet prošnice, evo, trudimo se da stižemo. Čuvamo svinje i čuvamo živinu. Od krupne stoke ne čuvamo ništa. Od krupne nema. A kad je bilo nekad krupne stoke? Bilo je krupna stoka, dok je pokojni otac bio živ. Znači, mi smo čuvali krupnu stoku, sada više ne možemo da postižemo. Majka je ostarila, tako da više nema ko da se bavi sad i sa time. E, da kažem, još ima jedna jako lepa crkva Ognjene Marije. Ima tako, dve crkve imamo. Dve crkve? Imamo crkvu Ognjene Marije tu u selu, imamo crkvu Svetog Arhangela Gavrila Sveti Ranđo. To je u polju. Danas smo došli kad je veliki posao u pitanju rasad, rasađivanje paprike. Jeste, jeste. Upali smo taj dan kad je veliki posao. Kako vi to radite, to ćemo sada da obiđemo, da vidimo na 60 ari. Možemo. Koji sutradan daje i kvalitetnu papriku. Ako je zdrav rasad, i paprika je kvalitetna. Koliko dugo vi ovdje na otvorenom polju sejete papriku i zbog čega ste se odlučili za 60 ari pod paprikom? Ove godine najveće površine ste ranije imali i veće površine? Nisam imao 60 ari, to mi je neki maksimum koji sejem već 20 godina, 50 do 60 ari. Niste proširivali to? Ne, to je ono što možete dopustiti. Nisam proširivao iz razloga toga, po meni je bolje proizvesti manju površinu, a proizvesti da bude kvalitetnije i uložiti maksimum u njoj, nego proizvesti hektar paprike, a da uzmete manje novca nego iz 50 ari. Dobro, to je dobra logika. Koje sve 7-8 vrste? Koje sve sorte vi ovdje uzgajate na ovih 60 ari? Ovdje na domak Velike Morave. Dobro, da, na domak, tako je. Na nekih 500 metara od Velike Morave. Sajem papriku, znači venčara, koja je za nizanje nizara. Onda posle toga ide strižanka, ide posle makedonka, zatim blagoljuta, somborka, dukat, belo uvo
i gurdovka. Koja se pokazala najslađom, najisplativijom i koja ima najveću, koja je najzastupljenija? Najzastupljenija je kurtovka, paprika, razumete, to je... Čemu je tajna popularnost? Zbog ajvara? Tako je, zbog ajvara. Najmesnatija, najkvalitetnija, najbolju boju ima, znači i ajvar je... po nju tako i kvalitet. A malo čas mi rekao ste da je još jedna, sad sam zaboravila tačno za koju rekao ste sortu, da je jednako dobra strižanka za tako ajvar. Tako je, strižanka. Nekad je to bila glavna sorta koja se proizvodila ovde u našoj okolini, mestu Vidovu, Striži i tako dalje. Znači ta sorta je, ja sam sačuvao tu sortu i sada je isto tako gajim. Ne u nekoj velikoj količini, ali znači da koliko toliko i kad god je iznesem na pijaci, prva je ona koja se proda. Da stiže za ajvar i za maslac. Tempirate je baš upravo vreme. Upravo tako, tako. Ovo je najveći posao posem berbe. Najveće rasađivanje i berba je posle toga. Razumete, malo je teška prodaja, unovčiti to, da ne, jer nekad zna da bude godina, da bude rano, padne slana ili mraz i onda tako da se uklapamo u tom terminu. Da kažemo, vi ste morali uzmeti neke slobodne dane da biste iskoristili se lep vikend, ali vremenski uslovi su vam bili ovih dana naklonjeni, ovaj treći dan kako vi rasađujete, malo najavljuje se kiša, nadamo se da će, da se pomolimo Bogu da ne, da vas... Hvala Bogu, nadamo se i mi, tako je. Da završite ovaj posao veliki danas, ali šta je važno i kakvu zemljište ona traži zapravo u ovom momentu kada je sajete i da za nicanje? Kakvu ona temperaturu zemljišta traži da bi ona krenula? Temperatura, tu je malo zemljište, ovo je malo, znači zemljište koje je malo tinjavo. Tako da je to malo hladno zemljište dok se ne zagreje. Kad se bude to zemljište zagrejalo, ta paprika više ne staje. Znači kad bude krenula, posle toga ona više ne staje. A sad u momentu, u početku, ona malo više boluje. Šta je njoj potrebno sve da bi ona bila tako lepa i da bi se odbranila? Vi sigurno morate da je prihranjujete. Ja sam sada, na primjer, kad sam postavljao foliju, pustio 7 kila mešavine, 80, 30. Pustio sam 4 džaka, 3 petnesice, grčku mešavinu, to je promešano sa ovim. Pustio sam protiv insekata, galation, i posle toga, znači, sad kroz sistem dolazi samo vodotopivo đubriva. Vodotopivo đubrivo je kod mene, ja najviše koristim Novalonovo. Za ukorenjavanje đubriva pušta se 10-40-10, to je, znači, bogato više fosforom, i posle toga puštamo 3-20-tice i na kraju pušta se vodotopivo đubrivo sa više kalima, na primjer 10-10-40, gde ima više kalima, gde daje boju crvenu paprici i tako je i A kada dolazi kalcijum? Kalcijum dolazi na kraju. Da čujemo. Kroz sistem za navodnjavanje.
nedostaje ovaj vaš kvalitet? Ne, na Đermu sam imao svoju tezgu, znači imao sam bunker, dugo sam bio tamo, međutim zbog rashoda koji se stvori u zadnjem vremenu i zbog parking mesta, sam ostavio Đermu pijecu, tako odustao sam. Posle poplava u Paraćinu došao sam ovde i eto tu imam svoje mušterije koje me puno poznaju. Bitno je biti pošten čovek i da, znači, kad mu prodaš prvu klasu, mora da bude u spakovanu kutiji prva klasa, kad je druga klasa, druga. To je, paprika je kultura koja je jako osetljiva i podložna kvarenju. Moramo da kažemo neku reč posle i o bolestima i kako se branite. Dosta toga nju napada. Koja odbrani naš neupućeni, taj je kraj paprike. Upravo tako, lepo ste pitanje postavili. Bolesti koje se javljaju najčešće na paprici, a koja se seje na foliji, to je bakterioza. Znači, treba biti spreman da se paprika, ta paprika je zaštićena. Na sada, evo, možda se i vidi, prskane plavim sredstvom, znači koje je kupra blau, koje je za bakteriozu, znači iznosi se zdrav rasad, to je najbitnije. Tako da, posle toga dolazi još jedno plavo prskanje, eventualno dva, dok ne počne paprika da cveta, kad bude počela da cveta, više plavo prskanje, znači izbjegavan zbog, jer plavo hoće da obija cvet. Šta je još napada? Koliko je štetiš čime je špartate? Napada je plamenjača. Ja tu papriku freziram ako je potrebno, znači između folije freziramo frezom, a ako nije potrebno, ne freziramo ničim. Ja sam, znači, tu dve godine bila pšenica. To, predkultura, šta predkultura, je najbolje? Predkultura, tu je najbolje, pasulj je bio u jednom delu, a u jednom delu je bila pšenica, tako da je pripremljeno... Mahunarke umeju mahunarke, da budu. Mahunarke, dakle, grašak i pasulj su najbolji predusak za paradajz i krompir nikako? Ne, paradajz ne. Krompir, paradajz, to neće. Jer nastaje u venuće. Prinos, koji je najbolji godin? Prošle godine ste imali veliku štetu. Prošle godine sam imao štetu 50%, znači mene grad uništio 50%. Ja papriku osiguravam svake godine. Znači već, kad ste krenuli se osiguravati? Već 12 godina kako sam svake godine osiguravam papriku. Šta vas je nateralo? Prvi put nikad, znači do sada nikad nisam imao štetu i nije me žao. Platim osiguranja i nije me žao. I nemoj nikog da bije grad. Ja ne želim nikom, ako su oni meni platili, oni su meni isplatili 300.000 štetu. 50%? 50%, da, ja sam osigurano 600.000, te moje parcijele i sada sam isto ove godine, imao sam isplatu od osiguravajućeg društva 270.000, 30% odbijaju oni svoju franšizu, 270.000 su meni isplatili u novcu. 40.000 sam na njima platio osiguranje, 45. I ne boli vas glava? Ne, ne. I tako da imam povraćaj od države 40%, tako da bolje ja da izdvojim neki 30.000 za osiguranja iz svog džepa nego da gledam, ali nemoj da bije niko grad, ja bih prošle godine umjesto da berem 5 ure nedeljno, po 1.500 kilograma, znači nedeljno, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, znači to je redovno se bere svakodnevno, a ja sam prošle godine imao samo dve ture nedeljno. Znači, ja sam tri ture gubio po 1.500, nemoj da su po 1.000, neka su po 1.000, to su 3.000 kilograma puta 50 dinara, 150.000 sam ja gubio nedeljno. Najjači prinos mi je bio i najviše novca sam uzeo 2014. godine, to je bilo kad je Paraćin poplavljen, znači verujte, onako iskreno, 1.000 eura se donosilo od jednog dana, razumeš, kad budem prodavao na pijaci, 1.000 eura je bilo, toliko je prinosa bilo. Za ovih 60 ari, znači koliko je tu ukupan prinos, da kažemo, bio sa ove parcele? Ako bi to rodilo kako treba, ja bih tu trebao da imamo, da, 40 tona, to je maksimum neki, od 30 do 40 tona bi trebao da imam na toj mojoj parceli. Kukuruz čujem 53 ara na 53 ara zasopljen u vašem gazdinstvu, u vašem ratarstvu. Pšenicu imate na koliko? Pšenicu imam hektar i 30 ari. Malo više pšenicu? Ne, kukuruz imam hektar i 80, a pšenicu hektar i 30. A ova je njiva 50? Ta je njiva 53 ara, da. Izgleda će nas poterati kiša, moramo da požurimo. Evo, recite nam, koji ste vi sort ovdje posjeli? Kad ste posjeli? To je sorta 60-23, Zemun polje, nova sorta, prvi put sejem taj kukuruz. Vidjet ćemo kako će da bude. Sejem onda od sorte Agrimaxov, sejao sam Dunu i sejao sam neki novosadski
isto na šesticu, ali ne mogu sada da se setim baš koje tačno... Ovde nije mnogo gusta setva ili grešim? Ne, ja ne sejem mnogo gusto, sejem na nekih 25 do 30 cm, međutim malo ga ometala pokorica u nicanju, tako da je malo štetilo nicanju kukuruza. Kako se oni bori sa ovom pokoricom? Stvarno je ova zemlja izuzetno čusta? Pa pokorica samo mu smeta dok nikne. Kad bude niko, posle toga, znači teže mu malo pokorica, međutim ja ću taj kukuruz da iskultiviram ili da ispartam. U polju, ali tako? Najslađi ručak u polju, znači uvek kod nas je bilo tako, ako se zna da se radi, zna lepo i da se ugosti i da se pojede, tako da mi, eto, odvojili smo malo vremena i za jedan lep ručak. Dobro, došla kiša, taman za ručak. Za jedan lep ručak. Ali nismo rekli vam, vaša moderna koliba da se sklonite od kiše, ne može se na polju bez kolibe? Ne možemo, prošle godine nas grad, znači, toliko ubio da nema gde da se sklonimo od grada. Bije po glavi, mi se sakrili pod nekim najlonom, međutim to nas nekako zaštitilo koliko nas zaštitilo i ja sam rekao i ove godine sam napravio jednu kolibicu, tako da nam to bude jedno malo, sasvim dovoljno sklonište. A morali ste, Boga mi, i špore? Špore smo stavili, to ćemo nekad kad budemo došli tu u baštu da pripremimo neki ručak, neku vruću projicu, malo paprika da se tu ispeče, tako je, a kako da ne, pa... Može i da se prilegne, se malo odremeni. Može, normalno, kad budemo umorni iz posla, imamo tu jedno mali otomanč gde možemo da odmorimo. E pa dobro, da se ne ohladi sa svim ručak, malo se i ohladio, ali Bože moj. Vidimo se znači u berbi, nema šta. Nadamo se, nadam se, hvala Bogu, samo da nas posluži Bog, da ne bude nekog loša.